Autobuska stanica u Staroj Pazovi sa 233 polazaka dnevno, 45 profesionalnih vozača i 59 autobusa nije dobila licencu za pružanje staničnih usluga. Razlog tome jeste neadekvatan prostor na peronu koji se odnosi na visinu nadstrešnice. Oni koji putuju ne žale se, kako kažu, najvažnije im je da autobusi ne kasne. Jedino busevi malo da češće dolaze, da bude da počne red vožnje, drugo je sve. Neki kiosk da ima nešto tako za piće ili nešto za hranu, nešto za hranu da, jer nema baš u blizini ništa. Da starijima ne plate, manje plate. Ipak smo mi godinama, pa makar nešto da imamo. Možda red vožnje, malo da ima više buseva, pošto ono, nekad ih i nema, ne dođu, pa onda ono, budi problem. Kako bi se otklonila prepreka za dobijanje licence, pristupilo se radovima koji će omogućiti prilaz dvospratnih autobusa na tri perona. Mi ni jednu primedbu nismo imali u Inđiji. Što se tiče Stare Pazove, mogu da se pohvalim da je ta naša stanica kompletno renovirana pre 5 godina. Interijer je, mogu da kažem, po svim evropskim standardima. Jedina zamerka bila, to jest primedba koju smo mi momentalno pristupili da ispravimo, je visina te nadstrešnice. Opet kažem, mi ćemo to u najkraćem mogućem roku ispuniti. Radovi vredni preko 500.000 dinara biće privedeni kraju početkom sledeće nedelje, čime će se steći uslov da i ova stanica dobije licencu za pružanje staničnih usluga, za razliku od Inđijske koja je ovu licencu već dobila. Ove dve stanice funkcionišu u Sremu u okviru saobraćajnog preduzeća Lasta sa sedištem u Beogradu.